Meni je zaista drago da stojim tu pred vama već drugi put u ovoj Evropskoj nedelji sporta. Ana je rekla statistiku, a ja ću da vam kažem da je Savez za školski sport zapravo jedan od najvažnijih partnera koje grad Pirot ima u prevenciji zdravlja, ja ću to tako da kažem, iako je njima načelno sport ono čime se zaista bave i taj školski sport. Kad kažem prevencija zdravlja, vama su sigurno učiteljice i učitelji rekli da je u zdravom telu zdrav duh, to valjda svi znamo, je li tako? E, pored toga, da bi to zdravo telo postojao i taj zdravi duh bio u svima nama, trebamo da vežbamo svaki dan barem po 30 minuta, tako kažu naši prijatelji iz Evropske komisije na svom sajtu. Ali vi da ne samo na časovima fizičke kulture, već i ono što Savez za školski sport vama zaista omogućuje, a to je da se takmičite u onome u čemu ste najbolji. Ja vam kažem da je svako od vas dobar u nečemu. Neko je dobar fudbaler, neko igra dobro odbojku, neko je dobar u košarci i tako dalje. Sportova ima zaista puno. Uz udruženja, jel tako, sportska, vi možete sve te želje da ostvarite. Ono što ja želim da vam kažem, a možda ne znam da li ste znali ili niste znali, da li ste znali da vi živite u najlepšem gradu na svetu? E, i taj najlepši grad na svetu će uvek da stane iza vas ukoliko vi imate neke rezultate. A da vi ste imali te rezultate, vi zaista morate da budete uporni. I samo uporni. Niko se nije, nijedan košarkaš, ni fudbaler, nijedan sportista se nije rodio takav. Već je on puno radio, zajedno sa svojim nastavnicima, zajedno sa svojim trenerima, pa i sam ponekad, pa vama poručujem da budete spremni da puno radite i da budete srećni i zdravi dok to radite. Još jednom kažem, Pirot je, pored toga što je najlepši grad na svetu, Pirot jeste i grad sporta i to će biti u budućnosti i ja vam želim puno uspeha u onome čime se bavite, vama i vašim nastavnicima, a mi ćemo zajedno sa Savezom za školski sport stvarati vama uslove da budete najbolji, baš kao što živite u najboljem gradu. Hvala vam puno i vidimo se sledeće godine. Hvala gospodine Coliću, a sada je red da predstavimo učesnike današnjeg školskog sportskog dana.